među našim sugrađanima ima mnogo dobrih, vrednih, talentovanih, uspešnih, onih koji se ne eksponiraju često zaslužuju svu našu medijsku pažnju jer su dobar primer. Sa nama je Đorđe Tešanović, naš najbolji karatista, maturant Starapazačke gimnazije i verujem uskoro student Policijske akademije. Dobro nam došao. Bolje se. Mi smo pričali i u sličnom ambijentu pre jedno dve godine ili nešto više. Ti si od tada porastao i zabeležio još mnogo uspeha. Ja kad ukucam sada na Google, tvoje ime Đorđe Tešanović i napišem karatista, cela strana iskoči od tvojih uspeha, počeo od, ne znam, Pinki škole gde si bio sportista generacije i prvak u tim kategorijama, pa sve do balkanski prvak, pa na evropskom si se dobro kotirao, sve to super i rastu i te kategorije od kadetske, juniorske, tako sada si, sada sam čula tebe, mlađa, seniorska, tako, to je tvoja kategorija. I najnovije da si tu prvak države isto. Jeste, na Kupu Čestitam Srbije. Čestitam ti prvo. Hvala, na Kupu Srbije za mlađe seniore sam osvojio zlatnu medalju u kategoriji preko 84 kg i za seniore koji su preko 21 godina, ali imam pravo sa 18 godina se takmiči za njih, tu sam osvojio treće mesto. O, svaka čast. I bilo ti ova godina prilično naporna? Pa jeste, na dosta takmičenja sam nastupao, zapažene rezultate sam stvario i zadovoljan sam ovom sezonom. Karate se počinje vrlo rano. Ti si počeo isto kao mali baš. Ja sam počeo, verovali ne, sa 3,5 godine i to je u početku bilo verovatno imitiranje mojih tih drugara koji su trenirali tada. I nikad nisam prestajao da treniram i eto, a odkud sa 3,5 godine? Pa ne znam kako je došla ideja. To mislim da je moja strina htjela da me upiše, našla je papirić na drvetu i rekla da počnem bilo šta jer sam bio hiperaktivan, verovatno, kako kažu roditelji i oni. I eto, pronašao sam se u tome, definitivno. Pa, to znači da si zavolio taj sport već kao mali? Pa jesam i eto, kažem, nikad nisam prestao da treniram to, niti me privlačio bilo koji drugi sport i dan danas ostao sam. To je istočnički sport i onda se često naziva i veština, ne samo sport. Jeste, jeste. Veština koja se koriste u samoodbrani i pored toga je možda jedan od najstarijih sportova, borilačkih, kao i džuda. U tom je poređen. Dobro, potiče iz Japana, to sam proverila, da. I nije toliko baš stara, mislim, možda je modifikovana nešto, ali ima nešto mnogo vrsta karatea. Jeste, ima dosta stilova karatea, da, stil kojim se ja bavim je Shotokan stil i... Dobro, da, sad ne vidim. Nisam ja toliko upućen u koliko se znam, teorije, ima mnogo da, stilova i mnogo saveza, ali ja sam u savezu koji je priznat od strane Olimpijskog komiteta i 2016. godine u avgustu karate je uvršten u porodicu olimpijskih sportova i... Konačno, da, što dugo da, nije dugo, bio. Dugo, da. Dobro, to znači da tvoje ambicije sada... Svaki sportista, mislim da su njegove ambicije da postane olimpijski šampion i samo da se nađe na takvom takmičenju, to je veliki uspeh i veliko iskustvo. Dobro, koliko znamo o karateu, to je borba bez kontakta. Tako? Jeste, jeste. Do otprilike mlađeg seniora. A u mlađim seniorima i seniorima se toleriše kontakt do krvi ili do neke vidne povrede. Aha. I tu se dobija kazna, tri kazne su dozvoljene, četvrta kazna je diskvalifikacija. A i dalje ste u istoj opremi ili imate neke zaštite? I dalje smo u istoj opremi, imamo zaštite na rukama, to su rukavice, potkoljenice i, kako mi kažemo, papučice za stopala, ristopala. Zaštite jer kad napravimo neki pokret nogom, udarac, da bi to bilo manje bol. Uh-huh. A nema ništa zaštite glave? To štitim za zube i uh-huh. Zaštita je, imamo protektor koji se nosi ispod kimona i on takođe umanjuje bol, da kažemo, udarac. Dobro. Borilačka veština, da li to nekako je stvar karaktera, mislim? Pa, sport. Em je individualni sport. Mislim da sam ja više za individualni sport, jer u školi sa društvom kad igram fudbal, košarku, svi kaže sebičan. Mislim da najbolje sam odabrao ovo i nekako... Ne zavisi ni od koga, koliko ja radim, toliko ću uspeti i to je to. Znači, nekom se da mnogo radiš na tome, koliko ti treniraš? Pa, u pripremnom periodu
dva puta dnevno, a i kad imam neki bitni turnir, bitnije, onda isto također dva puta dnevno, a ako ne, onda svakog dana možda odradim svoj trening i... Dva puta dnevno po koliko sati? Ili... Po otprilike sat, sat i pol vremena. Nekad, kada je neki turnir blizu, onda smanjimo taj trening, bude malo aktivniji, malo teži, naporniji, ali traje oko 45 minuta do sat vremena sa stezanjem, sa malo odmora na kraju i to je to. Uh-huh. Ali ti to imaš različite pripreme, neke kondicione pripreme, tako da kažem, a neke borbe su da, drugi da, deo na početku, tog treninga. Na početku sezone, uglavnom august, budu kondicione pripreme, jer bude 2-3 treninga dnevno, ceo mjesec i onda krećemo sa pripremom tehnika, uvežbavanjem specijalki i ulaz u taktiku i malo borbe do prvog takmičenja koje dolazi. A da li karakter, ona demonstracija ne samo veštine nego i snage, ono, da li je to karakter ono lomljenje dasaka nekih i tako pa, dalje? Ja iskreno nisam u tome, ali pa pogledam, naravno pogledam, znam ovaj, o čemu govorite i... Da. To ne deluje sportski, to je više onako pa, kao to je demonstracija neke. Za publiku, malo da bi bilo da atraktivno. Dobro, tome se ne vežbate, mislim, to da, nije taj... Da, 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 dobro. I kako se ti organizuješ? Mislim, išao si u školu, odličan si đak, bio je u gimnaziji, tako? Da, da, da. U prve dve godine, posle sam malo slabiji, ali blizu odličnog uspeha. Dobro, i išao si u školu, znači uglavnom... Pa jesam, imao sam mnogo izostanaka, ali uspio sam nekako da postignem to sve i profesori su mi izlazili u susret i odgovarao sam čim dođem sa nekih priprema, sa takmičenja gde se zadržim po 7-10 dana, počnem da... Tamo malo slabije učim jer ne mogu, da nema šanse od društva da se postigne, da, ali kad se vratim malo, pojačam tempo u školi, pristignem drugačije. Znači stižeš sve? Trudim se i do sad sam bio uspešan u tome, vidjet ćemo sad krajem fakulteta gde je sve dosta ospinije, dosta više gradnije. Da, policijska akademija. Kriminalističko-policijska akademija, da. Spremam se za to, deo prijemnog sam prošao, ostaje još jedan deo i nadam se da ću pisati to što sam zamislio. Da li akademija podrazumeva internet? Mislim, da li je to pa, da li slično što vojno? To je dobrovoljno. Da, uh-huh. Slično jeste, ali može da se bude u internatu i ne mora. A meni, s obzirom da sam blizu, verovatno ću u početku putovati pa ću vidjeti posle kako uh-huh. će to ići, da li da ostanem u domu ili ne. A u karate klubu si ovde u Staroj Pazovi od početka? Ne, od početka, na početku sam bio u jednom privatnom klubu, ali sam u prvom razredu prešao ovde i tu sam 11 godina. I nema potrebe da, mislim, ovde rezultati su ti sjajni, nema potrebe da menjaš klub pa, za neki kako, veći to, gradski, beogradski pa, tako to? Pa to ovde u karateu nije toliko bitno koji je klub. Ja sam u ovom klubu i nemam nikakve neke, kako vam kažem... Ja misliš da bi imao ništa bolje uslove, da, nešto bolje u da, što se tiče uslova isto. Čak možda mislim da je ovdje bolje jer u Beogradu, na primjer, ima mnogo više momaka i devojaka koji se bave karateom i ne bi bio, ne bi toliko brinuli o meni. Dok ovdje u klubu stvarno imam odlične uslove kada je neki turnir u pitanju, klub maksimalno izlazi u susret, također i opština. I često mi plaćaju taj put na takmičenje koji zna često bude veoma skupo. Da, dobro, malo ćemo te vidjeti na treningu. Da. Da vidimo koliko si napredao prošli put. Možda, to mi neki teško ćemo da uporedimo. A da li stižeš još nešto u životu osim karate i škole? Da li imaš neke momente, neke zabave, neke muzika, nešto, društvo? Pa naravno, uvijek se nađe neko društvance da izađemo, da proslavimo neku moju medalju ili od nekog drugara, neki evo, skoro potpisan ugovor i tako. A da li se družiš i sa sportistima? Pa uglavnom su mi, da, drugari sportisti, većina njih trenira košarku, fudbal. Također i sa karatea imam mnogo prijatelja. Mislim da mi je najviše prijatelja sa karatea, jer sam najviše vremena provodio sa njima, ja mislim, po pripremama, po turnirima raznim i tako. Dobro. I šta ti je ambicija ovako, dobro da završiš dobro policijsku akademiju, pretpostavljam, i da se baviš tim poslom? Do kada može uopšte čovjek da se bavi karateom aktivno?
Pa sve dok on osjeća da može da se bavi aktivno kod nas. A od takmičenja? Pa na to sam i mislio, znači otprilike do neke, verovatno 35. godine, ja znam, ali evo trenutno naš najtrofejniji takmičar, on ima 30 i možda 30 godina, 31. I dalje je najbolji i eto, on se verovatno nada olimpijskim igrama 2020. dok ja mi je volao da nastupim 2024. ili 2028. Da će imati 25 ili 29 godina i to je verovatno neke najbolje godine za ovaj sport, jer dok čovjek sazri, dok nakupi dovoljno iskustva, a fizički ja mislim da mogu isto što i sa 21. godine. Želim ti da to uspeš i da budeš na olimpijadi. Hvala. Već tamo da zabeležiš uspeh takođe. Hvala. Pošto si već sada uspešan i vredan i disciplinovan i tako dalje, šta bi preporučio, uopšte u ove emisije se tako nekako završavaju, iako si ti tako mlad, ali dovoljno imaš iskustva u tom sportu, eto, od četvrte godine i tako dalje. Šta je recept za uspeh, odnosno šta je tvoj savet nekom kolegi koji počinje u recimo bilo kom sportu i uopšte u životu? Kako treba pre da se ponaša? Pre svega bitno da se bave sportom, bilo kojim, kao što vi kažete. A mnogo odricanja je potrebno da bi se dostigao neki uspeh. I mislim da je upornost najbitnija i da ona pravi razliku između uspešnih i manje uspešnih. Znači, što više treninga i vera u sebe. I dobro, a sada ćemo imati priliku malo da te vidimo. Imaćeš i partnera nekog, sparing partnera, kako se to je. Da, doći će, sigurno neko. Dobro, hvala ti na ovom razgovoru.